Я забыла, что она. Где хочешь? Я сигнала. А сада со специальным наявлением у Medieval Fantasy фазону. Molim kolegu da najavi i posle signala neka krene prvi pas. Nešo. Trećte. Tako da vidi da ne bude, vidi da dobiješ produžetaka. But no pressure. Igrao sam na keca, vidi da ne bude produžetaka. Ajde, tri, četiri, sad. Ajde, pin. Sad ćemo sad. Pazi. Generalno ste kao ekipa bili jači, ja sam već popio onako dosta. Pa nije, tu smo. Ćemo nas dvoje pa da... Ajde. Ček, ajde, ja ću da popijem koliko si ti popio. Ajde. Može. Zdravo. Zdravo, čao. Da baci kostu.
prvo ko misle da treba da se takmiči, bonus round. Pazi, ne dajte da nju odaberu, najbrža je bila. Evo ga Vilovnjak. Evo, izvoli. Dakle, Milan protiv pobije. Polako, tišina. 3, 4, sad! Go, go, go! Miča priznaje poraz, čestitam, svaka čast. Bili ste dostojan protivnik. Hvala, molim. A ja kore forte. Prstena devetorice. Svi takmičari neka, koji su pobedili Vilovnjački, neka dođu da ovaj dobiju... Ajma, svi Vilovnjaci dobijate poklon! Oni pobedili. Ja. I može jedna grupna fotka, ne bi bilo bi super sa ovaj Tranduilom. A koji slika? Najavio sam. Možeš ti da slikaš. Čime? Ovo ja snimam. A ukoja pauzira pa... E,